Readmisija je postupak vraćanja i prihvatanja lica koje ne ispunjavaju ili više ne ispunjavaju uslove za ulazak na teritoriju druge države ili boravak u njoj. Postupak readmisije sprovodi se na osnovu potpisanih sporazuma između naše države i drugih država. Povratnici su državljani Srbije kojima je odbijen zahtev za azil ili su izgubili pravo na privremeni boravak, najčešće u nekoj od zemalja Evropske unije. Povratak tih ljudi odvija se na osnovu sporazuma o readmisiji koje je Srbija potpisala sa Evropskom unijom i pojedinačnim zemljama. Tim povodom održan je u Vranju okrugli sto na temu zadovoljstvo uslugama socijalne zaštite povratnika po sporazumu o readmisiji u Vranju u okviru projekta podizanje kapaciteta vulnerabilnih grupa u opštinama Vranje, Bujanovac i Preševo, koje sprovodi Centar za aktivizam Vranje. Učesnici okruglog stola bili su predstavnici lokalne samouprave, nevladinog sektora i mediji. Civilno društvo za zaštitu korisnika u sistemu upravljanja migracijama IRIS Umrežavanje uz finansijsku pomoć Evropske unije vršilo istraživanje na području grada Vranja i opština Bujanovac i Preševo. Broj muškaraca i žene koji su ispitani bio je 60-40 u korist muškaraca. Više od 70% ispitanih imao 36 do 55 godina, a mladi nisu pokazali interesovanje. Preko 95% ispitanih su romske nacionalnosti, manje od 3% ispitanih sa teritorije Bujanovca i Preševa je albanske nacionalne pripadnosti. Među ispitanicima nije bilo ostalih nacionalnosti. Najveći broj ispitanih, njih 80%, ima završenu osnovnu školu ili je bez škole. 17% od ukupnog broja ispitanih je završilo srednju školu, uglavnom zanatskog usmerenja. Među anketiranima nije bilo fakultetski obrazovanih. Na osnovu postojećih pokazatelja, povratnici najvećem broju pripadaju kategoriji stambeno i materijalno neobezbeđenog stanovništva. Ključni vid pomoći povratnicima u okviru socijalne zaštite realizuje se ostvarivanjem prava na materijalno obezbeđivanje porodice i jednokratnu pomoć. Po rečima Zorice Perić, poverenice pri lokalnoj samoupravi grada Vranja, mnogo je teže zbrinuti stambeno povratnike zato što ne sarađuju do kraja. Kako ona kaže, što se tiče jednokratne novčane pomoći, oni odmah trče i završavaju, što nije trajno rešenje. Iznos koji država nudi, donatori, nije dovoljno. Oni nemaju dovoljno da doplate i tako ostaju da ne mogu da regulišu pitanje kroz seoska domaćinstva. A kad su nam građevinski materijali u pitanju, jave se kandidati, znate li koliko, imamo na primjer 5 građevinskih paketa, jave se 20 dobavljenih. Ali problem je kod njih zato što nije rešeno imovinsko pitanje. I ne možemo da damo građevinski materijal porodicama ako nemaju dozvolu ili da su podneli zahtev za ozakonjenje tog objekta. Međutim, čak nisu ni naslednici tog objekta, taj objekat koji treba da se da građevinski paket, nisu oni nosioci, nego neki njihov deda i pradeda. Znači, to nije sprovedeno uopšte kroz imovinski postupak. I tu imamo dosta problema. Oni koji se upuste u tu igru, recimo, imamo petoro njih su dobili građevinske materijale, jesu. Od ostavinske rasprave krenuli pa do upisivanja katastra, pa do ozakonjenja objekta, tako da meni baš zadovoljstvo da možemo da realizujemo te projekte, a ne da vraćamo sredstva države. Ali uglavnom problem je što sve to ne može da se reguliše, isključivo to. A kad su novčana sredstvo u pitanju, oni toliko brzo trče prema Centru za socijalni rad i zadovoljavaju se sa onom trenutnom od 7000, ne znam koliko. To mi je, mislim, ja sa njima uglavnom, onih prvi put kad dođu i razgovaramo i stvarno im objašnjavam i trudim se, čak idem s njima i do katastra i lisne pokretnosti, pomognem im oko dokumentacije. Naprimer, ja imam sa nevladinom organizacijom S Helpom, koji ovde na teritoriji grada radi, imala sam problem. Ja sam tri korisnika, što ja kažem, osposobila za godinu dana da dobiju građevinski paket kod mene. Oni su mi preko noći uzeli jednu korisnicu, da ja sam posle jedva morala da produžim javni poziv, da bi mogla da pronađem, da bi realizovala. A sad isto ta isti taj Help hoće da realizuje seoske kuće, građevinski materijal. Drugi put traže produženje konkursa, ne mogu, zato što korisnici ne mogu da obezbede papire. A ja, kad imam javni poziv, ja idem sa njima.
Sve institucije treba da budu uključene u rešavanju problema povratnika, istakla je Dragana Nakić, pravnica iz Nacionalne službe za zapošljavanje Vranjske filijale. Sve institucije socijalne zaštite treba zaista da otvore vrata i znači da ne budemo samo puki službenici koji daju i informacije i daju brojke. Treba sa tim ljudima da se radi, ti ljudi se vraćaju, ti ljudi dolaze, odnosno otišli su iz nekog razloga pa su iz nekog razloga i vraćeni. Prvenstveno u tom delu te neke podrške u delu izrade dokumentacije, podrške u delu, evo kao što je koleginica Perić rekla, egzistencijalni taj moment koji je prisutan, koji znači lokalna samouprava sprovodi, sprovodila i sprovodit će naravno sve dok postoji ovo pitanje, ali kažem i mi kao institucije javni servis trebamo da damo maksimalnu podršku i da taj psihološki moment u delu gde oni zaista možda osjećaju barijeru da prosto to nisu samo šalteri, već da je tu i neka ljudska podrška i ljudski moment bitan. Tako da sa tim ljudima zaista uopšte sa svim našim korisnicima usluga radimo i pružamo podršku. Mislim da je taj psihološki moment vrlo bitan. Mi smo u saradnji sa UNDP-om realizovali projekat pomoć u kući za stara lica na teritoriji grada Vranja, uključujući seoska područja, a u okviru koga su uključene ugrožene kategorije, između ostalog i povratnici, odnosno povratnice, naglasio Aleksandar Stanojković iz Centra za razvoj lokalne usluge socijalne zaštite. Ja mogu da istaknem da smo mi u toku 2018. godine u saradnji sa UNDP-om realizovali projekat pomoć u kući za stara lica na teritoriji grada Vranja i seoska područja grada Vranja, gde su bili uključeni u saradnji naravno sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, išao javni poziv, bilo su uključene žene starosti preko 50 godina, takođe tu su bili korisnici novčane socijalne pomoći. Dali smo tri neka faktore prilikom tog javnog, za odabire kandidata na tom javnom pozivu. Bila je znači, starostna granica, bila je korisnici novčane socijalne pomoći i naravno su prijavljene na evidenciju Nacionalne službe za zapošljavanje. Takođe mogu da kažem da su bila uključena četiri, u jednom trenutku i pet lica romske nacionalnosti, koji su pružali, koji su zapravo negde dva ili tri lica su bili povratnici iz Nemačke i bili su uključeni na pružanju usluge pomoć u kući svojim sunarodnicima, takođe Romima, i mogu da istaknem da je ovaj projekat koji je trajao 3 meseca izuzetno dobro ocenjen od strane, prilikom evaluacije od strane nadležnih organa UNDP-a. Darko Anačkov iz Udruženja Bugarsko-Srpski centar je rekao da se previše govori o socijalnoj pomoći. Po meni trebalo bi da se teži da se ta lica, odnosno povratnici, upošljavaju, rekao je Anačkov i dodao. Možda i previše govorimo o ovim socijalnim pomoćima, socijalnim davanjima. Srbija kao siromašna zemlja, slobodno mogu da kažem, ne samo Srbija, već i Bugarska, bavim se tim pitanjima, je previše opterećena time. Tako da, eto, to je bilo i pitanje za gospođu Draganu, da i Nacionalna služba za zapošljavanje, ona već i pokreće neke programe samo za zapošljavanje, da se teže tome da se ta lica upošljavaju, a određenim kategorijama, normalno, socijalna pomoć se ne može isključiti, ali da se svede na jedan razuman minimalni nivo. Prosto postoje ljudi koji biraju poslove, znači nemaju stručnu spremu adekvatnu, one odbijaju po 2-3 posla, a primaju socijalnu pomoć. Znači tu mora da se napravi jedna ravnopravna raspodela te socijalne pomoći i da se prosto razgraniči od ko je radno sposoban. Prosto imate ljude koji 20 godina primaju socijalnu pomoć po nekim osnovama, ajde da kažemo. Prosto mi je nejasno da ti ljudi ne mogu s 20 godina da nađu posao, da obezbede svoju egzistenciju koliko toliko, već koriste socijalnu pomoć države. I mislim da u tom pravcu Srbija treba ozbiljno da razmišlja, ukoliko se ovako nastavi, mi ćemo doći u ozbiljan problem.
Moj lični stav je da država rešava problem negde od sredine, ne iz početka. Po mom mišljenju, za sve te ljude koji su vraćeni je poprilično kasno. Država bi trebala da krene od edukacije dece od malih nogu. Ne mogu promeniti navike ljudi od preko 40 i više godina. Smatram da je država kriva za probleme povratnika, istakao je u diskusiji Mihajlo Stojković, predstavnik udruženja Tim za razvoj i integracije. Moj lični stav što se ovog problema tiče jeste da država rešava problem od negde od sredine ili ne znam odakle, ne iz početka. To je, mislim da za sve ove ljude poprilično kasno koji su vraćeni, ali mislim da država ne radi na edukaciji dece, što znači edukacija od vrtića, od prvog dana kad dođu na svet, već pokušavaju da menjaju neke navike ljudi koji ima 40, 50, 60 godina, što je potpuno nemoguće. I smatram da je država kriva za sve ove probleme, zato što ne možete da ispravite nešto što je krivo, već morate da radite sa novim ljudima na rešavanju svih tih problema. Ja sam išao u osnovnoj školi, bila su tri Roma i sva trojica su bila, mi idemo odavde. Jer niko nije hteo da radi s njima, moja učiteljica nije htela da radi s njima, moji nastavnici nisu hteli da radi s njima, niko nije hteo da radi s njima. Njima je to okej da niko ne radi s njima, samo mene ne hoće dirati i onda svi žele da idu odavde. Tako da, sigurno socijalna pomoć neće rešiti problem, sigurno izgradnja kuće u seoskom području neće rešiti problem, jer oni ne idu u poljoprivrednu školu, ne znaju ništa o tome. Morate da edukujete sve, država, ne bi daleko bilo, država mora da edukuje od početka sve te ljude da bi mogli da imamo bilo kakav uspeh. Po rečima Radomana Irića, novinara portala Info Vranjske, država mora da napravi plan. Ne možemo ići grlom u jagode, kaže Irić. Država se uljuljkala zato što je bez vređanja i vlasti bilo koga, zato što su velika finansijska sredstva koje dobijemo za taj vid i slične vidove pomoći, istakao je Irić. Bio sam pre 7-8 godina nekim poslom posliradu. Tamo gledam onu reku, čista, nema jedan papirić čovječa, nema flaša, nema opuša, nema ništa u vodi, nema ništa kraj vode. Ja onda gledam pa kažem, jebate, zna se. Da se ja ovo nalazim, ili posljedat, ili šta se ovo događa? Pa još ona trava pošišana, pa to lepota, jebate, šta je ovo? Vraćam se i kod kmeta. Šta je vrije se vi rekao na nekom stupnju razvoja, mnogo većem nego što smo i ostali u okru. A, kaže, mi smo to davno rešili. Kako? Kaže, mi smo, kaže, u Centru za socijalni rad uzeli plan grada i podelili sva ta osjetljiva mesta. Isparčali lepo. Na parcele, tako, ovo je ta parcela, ovo je ta, ovo je ta, ovo je ta. Pa smo onda uzeli spisak lica iz Centra za socijalni rad, pa svakom je rekli. Maksute, ovo je tvoja parcela. Ne znam, Mumine, ovo je tvoja parcela. Da čistiš, da zaradiš onu socijalnu pomoć. To je i u Surdulici isto tako. I to je tako, funkcioniše i znate šta je, to je lepota pogledati. Na taj način moramo nešto slično raditi i sa ovim ljudima, ali ovo što rečemo Bačko, država je kriva. Država mora da napravi plan. Ne možemo ići grlom u jagode. Ja znam, država se sada uljuljkala. Zašto? Pa zato što je bez vređanja i naše vlasti i bilo koga, država se uljuljkala jer su velika finansijska sredstva koja mi dobijamo za taj vid i za neke druge slične vidove pomoći. I onda naravno, čim imaš lufta, čim imaš pare, imaš evre, imaš dolare, imaš franke, onda mogu malo komotnije da se ponašam i tako dalje. Ne, država mora sesti, neko mora sesti i napraviti lepo plan pa reći da ima koliko je ovih beskućnika ili kako se god oni zvali, koje god kategorije pripadali, pa ćemo lepo, ovima ćemo da damo, umjesto da damo Geoksu i nekim tamo idiotima 8, 9, 10 hiljada evra za otvoreno radno mesto. Znate šta, da vi date Romu 10 hiljada evra, će napraviti radnju ko sunce i živeće i on i njegova porodica od te radnje sa samo 10 hiljada evra. Dakle, taj se problem mora tako rešavati, nikako drugačije. I apsolutno prihvatam ovo što je rekao Miša, nema govora, čovječe, država je kriva za ovakvu situaciju. Naravno, ovakvu situaciju nije država izmislila. Ovo što doživljamo, rezultat je
raspada Jugoslavije, rezultat je tranzicije koje su nas tako, obe su nas pojave tako i šamarle, nismo bili spremni na tako nešto i tako dalje. I drugo pitanje koje zaista želim da na ovom skupu, da ovaj skup ne prođe, a da se to pitanje ne pomene. Već sam u jednoj rečenci rekao. Zamislite ovo sve što nas je snašlo. Zamislite koliko je to bilo, koliko rekli smo 30.000 je samo iz Nemačke vraćeno i tako dalje. Pitanje je da li su te brojke u redu i pitanje je koliko onih nekih drugih hladnjačama i neki drugi način odlaze, vraćaju se, šta sve rade i tako dalje i tako dalje. Mora biti u svim ovim razmišljenjima prisutno, ja to moram reći, veliko razumijevanje međunarodne zajednice. Veliko razumijevanje. Šta bi mi danas radili u ovoj politici, u politici migranata? Srbija je svima na putu. Svima na putu. Svi pored naše kuće prolaze ili kroz našu kuću prolaze. I šta bi da nam nije i te Evropske komisije, i te Evropske unije, i tog OEBS-a, i tog UNHCR-a, i tog komesarijata iz izbjeglice, i niza drugih organizacija, vi vidite, država nikome nije saopštila nikada koliko godišnje kroz te razne kanale se upumpa evra, dolara i ostalog u Srbiju i tako dalje. I s te strane zaista se ovi odnosi sa međunarodnim organizacijama, sa svima moraju partnerski raditi, mora se osmišljeno raditi, jer niko ne zna dokle će ovo trajati, jer mi smo danas ekonomski, ljudi moji, nemojte da se lažemo, ne želim nikoga da kritikujem, ovo nije moj politički govor, ali jedno je kada pogledamo večeras dnevnik RTS-a, a drugo je kada otvorimo frižider. To su dve totalno drugčije priče. Zašto? Pa opet ponavljam, ovo nije politički govor. Da li znate da u Srbiji, da od Srbije manje zarade na Balkanu imaju samo Albanija i Makedonija, a mi se falimo nekakvim drugim podacima. Dakle, ovo će vreme potrajati i utoliko moramo zaista svakog onog stranca koji dolazi i donosi pare i za ovo i za nešto slično, dočekati na aerodromu i poljubiti ga. Dejan Ristić, novinar OK portala, je rekao da gledajući rezultate istraživanja zaključuje da povratnici ne žele da budu vidljivi, da nemaju poverenje u institucije i trajno rešenje bi bilo da Srbija ima socijalnu pomoć na nivou Švedske, što je, kako on kaže, nemoguće. Ljudi zapravo ne žele da budu prijavljeni, oni su većinom, rekli smo, čuo sam, nevidljivi, ali čak i ne žele da budu vidljivi jer nemaju poverenje u nikakve institucije, to vidimo kroz razna druga istraživanja. I trajno rešenje, ako sam dobro shvatio sve ovo o čemu se govorilo večeras, bi bilo da Srbija ima iznos socijalne pomoći na nivou Švedske, pa bi recimo mnogo trajno rešilo taj problem, ali posle toga nema ništa. Vetra Kolumba. Da. Pa mislim, to kažu podaci, ja sam prepričavam kako sam to razumem. Znači da nešto tu ne funkcioniše i ne verujem da kroz ovakve stvari na ovom nivou može nešto da se reši, osim na sistemskom, ali Mihajlo je rekao od početka da se krene. Dakle, zbog tih projekata, to je i romski projekat koji imaju za cilj i za temu inkluziju, ali se na tome stvarno ništa ne radi, jer dok god se, dotaknut ću se i medija koji, mainstream medija koji isključivo pričaju o građanima kao o srpskom narodu, dok se tako o tome, od tog stava polaze, mislim, ovi ljudi koji većinom nisu pripadnici srpskog naroda, sebe neće da vidi, niti će da se prijavljuju, niti će da pokušavaju da bilo šta radi, jer sebe ne vidi u takvoj zajednici. Znači, treba poći od toga, od edukacije, pa od prave inkluzije, kad se ti, recimo, pripadnici romske populacije, kad se stvarno budu uključili u društvo da budu među nama, ne da budu oko nas ili pored nas, nego kad budu među nama, je tada možda bilo moguće pričati o nekim trajnim rešenjima, bez obzira što ni tad, pretpostavljam, nećemo da imamo prihode i neke budžete za Bog zna kakve programe. Ali znači, ljudi hoće da rade nešto jednostavno, manuelno, ali da dosta zarade, to mislim. Svi mi hoćemo, ali je to.
Veliki broj povratnika su Romi, čiji je nivo pismenosti na veoma niskom nivou, rekla Ivana Đorđević, urednica portala TV Info Bosilegrad, i dodala da su malo informisani o njihovim pravima. To postoji jedan problem, mi smo malo čas pričali o tome da su uglavnom to Romi i moramo da se složimo da ima tu dosta nepismenih. Da. E sad, da li je tu možda bolje, možda oni nemaju dovoljan pristup, mi kao mediji možemo čak i da izveštavamo, ali oni su opet, čini mi se, jako malo informisani o njihovim pravima. Tako i da je to neko udruživanje i ta, Darko je pomenuo, ekonomsko osnaživanje. Evo ja ću opet, da ako nisu dovoljno pismeni, čini mi se da nije ni to baš najbolje rešenje. Mladi ljudi su jako nezainteresovani prilikom anketiranja, nisu hteli ni da učestvuju, naglasila Jelena Janković iz Vranjske gradske uprave. Mladi ljudi su jako nezainteresovani. Oni čak, kad smo anketirali, oni čak nisu želeli ni da učestvuju u anketi. Mladi. Da, zato mislim... Što znači da će opet biti da je ACIN predlog bio najkonstruktivniji u smislu stvaranja socijalnih preduzeća i edukacije tih nekih srednjih generacija, da bi mladi videli da je tu neki boljitak, neki napredak, neka šansa da se ovde živi. Zaključak svih učesnika okruglog stola je da rešenje problema povratnika nije ni jedan vid socijalne pomoći, već ekonomsko osnaživanje u smislu udruživanja i otpočinjanja sopstvenog biznisa.